Ćao, ja sam Ljubav s kanala CS Balkan i danas ćemo da jurimo čitere. Koji su jurili vas? Ko je vas namučio na matchmakingu da vas čujem? Sad ću da ga uhvatim i da pogledam njegov gameplay i da kažem da je cheater. Danas se vraćamo serijalu Balkanci protiv cheatera, pogledat ću neke likove sa kojima ste vi igrali i vidjet ću da li su ti likovi cheatovali ili ne. A vi imate mail u opisu ovog klipa gde možete mi pošaljete sljedeći put kad budete igrali protiv cheatera, pošto Counter-Strike 2, koliko ja znam, i dalje nije aktivirala Overwatch. Sjajno, iako su rekli pre 2 mjeseca da se Overwatch vratio. Naravno, jurimo cheatere posle poruke našeg sponzora. Da li ste ikad želili da prodate svoje skinove, ali Ljuba nema para ili vam se ne javlja na Instagramu ili prosto nemate nikom drugom kome možete da prodate, a pritom skameri bleje iza svakog ćoška. E pa sad ima jedno dobro rješenje. Sellyourskins.com, prilično samoobjašnjivo kako funkcioniše. Odete tamo, prodate skinove, dobijete cash prilično brzo sa prosječnim vremenom čekanja od oko 5 minuta, a ima i gomila načina isplate kao PayPal, bank transfer ili kripto. Ono što je dosta cool je to da što više koristite ovaj sajt, dobijate bolje cene za vaše skinove, dobijete veći bonus što više prodajete vaših skinova. A ako iskoristite kod CS Balkan, dobijete još jedan lagan bonus od 5%, a realno to nije malo. Kliknite na link u opisu i podržite kanal i uživajte u nastavku. Naš prvi osumnjičeni za danas je Mist, kog je poslao Lješnjik. Lješnjik je Nemanja, pretpostavljam. Ovo je ono, prilično low rating premier match, gde koliko sam čuo ih je Mist prebio. Mist nije ni opalio metak. Trebalo mu je 5 minuta da opali metak. A Mista zabole. E, Mist nije overio jedan ugao lik, on je protrčao kroz tunele i sad će da stane na pravom mestu da ih puca iz lovera. Mist ima VH ili radar, ali Mist nema ru, Mist nema oči. Op, je li ovo prvi point damage-a koji je napravio? Vreme, zaista je vreme, uzeo AWP, čeka ih pod kolima. Jedan frag, onda mu se saigrač diskonektovao. Ajmo, lagana priča, još jedan frag za Mista. Igra Kanter iz staračkog doma, znači ovo su gerijatrijski refleksi. Ali, se postavio dobro. Smoke u CT, koji je jeziv. Jo, majko mila, Mist ima VK. Dobro, sad ga čuje i video je flash i sve mu je bilo jasno, ali nekako mi je sumnjiv Mist. 4 najlaganija fraga u njegovoj karijeri. Prilika za Mista da pokaže šta zna. Ovo će biti lagan frag, video je rame, sve mu je jasno. Jedan kill za njega, pada Aragones. Kada ako ne sad, Miste? Hoće li mu dati šansu? Da li će da klačuje Mist 1-4? Taj molotov nije trebalo da legne gdje je legao. On želi na prozor. Da, Mist je previše loš da bi bio toliko dobar. Razumete šta hoću da kažem? Dovoljno dugo gledate moje klipove da znate tačno šta hoću da kažem kad kažem da je lik previše loš da bi bio toliko dobar. Da, Mist ih prati kroz zidove. Čuo je lika na kolima, da se razumemo. Da je ovo pravi Overwatch, čak ga ne bi ni prijavio za cheat. Bio bi u fazonu, druže, tebi treba sva pomoć koju možeš da dobiješ. Nek si pobedio. Ja sam, kažem, 90% sam siguran da Mist ima VH, ali ovaj lik me je tako zabavio da ne zaslužuje da kažem da je cheat. Naš narod je osumnjičen igra na Vertigu i zove se Goga. Proverio sam, nije naš lik. Nije Gordana. Gogu je poslao T56. Pela kapa koju je Goga upravo lišio života. Goga sa diglom. O, muka, muku muči. Okej. Bela kapa ovdje tiltovan. On je završio partiju. Inače bih rekao, okej, možda čituje, ali šta meni ljudi rade sa diglom? U Counter-Strike 2 je samo zakonom bi trebalo da bude zabranjeno, tako da čak i ne mogu da kažem da čituje. Na walk, lagan frag. Ovo je bila čista reakcija, nije mi delovalo kao da ga je gledao kroz zid ili tako nešto. Uzeo deagle. Sa punom M-kom. Mislim da će ga samo overiti. Da. Ne mogu da kažem da sam nešto posebno ovdje
imao prilike da vidim. Ajmo, Gogo. Gogo 3+. Koga se trese? Trese se protiv dva lika. Ovo je bio hit. Zašto baca smoke? Ubiće ga. Ubiće ga, ali neće dobije rundu. Što mu ne defa u facu? Oh, joj. Nećeš stići da defaš. Ali si ga najpol, iskreno worth. Worth. Nisam ni video koji je ovo rating. Nisam mnogo video, jer zaista nije ništa previše u rangu. Dalje, lik svaku rundu umre. Uzme par kilova. Ili zna jako dobro uglove, ili ima veka. Čuo je i onda je znao tačno gdje se lik nalazi. Je granata beskorisna. Bukvalno poen damage-a bi napravilo da je lik odmah iza ćoška. Nije opucao kad mu je ovaj ušao u nišan, što je velika prednost. Ali ovaj pik me brine, ovo nije pik koji sme da se vidi na 13.000 rating. Iskreno, mislim da lik samo zna uglove. Ubiće i ovu dvojicu. Samo će dagada, op, AWP neće dagada, nego će jednom dagada, ju. Okej. Ono što mi jeste malo sumnjivo je njegov nasumični pucanj kroz ivicu zid. Šta bi? A ne, ovo je stari vertigo. Ovo je ovo čudno bilo. Prošao lik kroz zid. Ovo je stari vertigo koji je meni učitan kao novi. Ovo je takav trip. Oh, gotov si Gogo, previše si hteo, znam taj osjećaj kad imaš AWP. I vidiš korektan spawn u fazonu i sve ću da ih sačekam na midu i raširate četvorice. Da čituje, mislim da ne bi napravio taj pik na midu. Tako da moram da kažem da Goga nije čit. Naš naredni osumnjičeni igra Njuk i zove se Voši i gleda u pod dok hoda. To je uvek dobar znak. Igra kao, ovo je pov bota. Ovako, kad specujete bota, to izgleda. Ajmo, molim te, imaš par laganih fragova. Voši je loši. Op, ili... Ruku na srce, ovo je bilo par najlakših killova koje je imao u svom životu, jer su oba lika imala fazon gram heal. Voši ima VK. Ljubina, čiterska škola. Kako prepoznati čitera? Drži ga tako da konstantno ga ima na ekranu, dok ga vidi kroz zid. Vidit ćete, Voši ima VH. U, kako je ovo, kakav je ovo haos. CT igrači tamo da treba da budu te igrači tamo da treba da budu CT igrači. Ovo je totalna konfuzija. Vošija je poslao šicer. Vošić je ovdje da uzme još par fragova, a? Lagano. Anti, pa nije anti-eko, ali anti-force buy, a? 8 kilova za Vošija da se započne mapa, a? Lepo. Zašto? Zašto je gledao kad... Će nešto sazna ako gleda kad zidu? Hoće, ako ima VH, hoće. Voši je juče instalirao kanter. I Voši je ukucao free CS 2 cheats. I ovo je rezultat toga. Zapanjujuće... Voši je ovdje odigrao full na info. Izvinjavam se šiceru, ali ono... Ovo je kada Gold Nova dođe da smurfuje protiv Silvera. Čuje korake. Par onako sumnjivih poteza, ali ne mogu da kažem da me je šokirao. To je, on ispuša rampu svaku rundu, nikoga ne dočeka i onda nađe par laganih fragova zato što i njegovi saigrači pušaju na svim drugim delovima mape. Znam da ovo nije visok nivo kantera, ne želim da budem kreten. Ali ako nemaš nikakvu kontrolu mape, Voši će ti doći i prebit će te kao kera. Sa ili bez čita? Uff, okej. Šicer mu pokazuje da ne može baš tako lako. Ajmo, šicere. Op, video si ga! I da igraš na 4-3, video si ga! Sve u redu, šicere, ja verujem u tebe. Znam, Voši ima 30 fragova za 10 rundi. 11, koliko. Ali, Voši je ovdje imao najlakšu partiju svog života. Uff. Ne verujem da čituje. I naš posljednji sumnjičeni za danas je Naned, nije Nenad, poslao mi ga je Pimpek, što je jako korisno jer najčešće mi ljudi šalju Pimpeka, umjesto obrnuto. Nenad će ovdje naći jedan lagan frag i drugi lagan frag, Nenade. Nenad je bacio granatu koja je jako čudno letela, našao je još jedan lagani kill.
šta Nenad radi? Ovo me malo boli gledati. Da li će dobiti ovog lika? Da. Nenad ima čit. Nenade. Trigonometrija mu nije jača strana, ali je upucao ovsena kroz smoke. U glavu. Ok. Da se Kanter igra većinski i dalje u igraonicama, njega bi tukli. Nabada Nenad, boga mi. Neko ko je jako dobar igrač, pogotovo jako dobar aimer, radit će ovakve stvari na 7000 rating. Zanima me da li će znati za Ovsena. Da li će ga overiti u pravom trenutku. Ili će samo da umre, a? O, i onda ga savršeno over. Raširi ga, razumeš, kao Zantares. Nemoguće da ovako dobro pucali. Ali nemoguće da ovako dobro pucali, kukalo. Ako je Nenad naš lik i pogleda moj video, ti si ili doktor igrice, ili čituješ. I imam razloga da ne mislim da je čiter. Ali... Ček. Ma da, ovo je lik čiter. Ma, koga je zavitla? Ovo je lik čiter. Ček, samo obrati pažnje na ovo, čekaj da usporim. Pa sad. Op, čekam njega, a sad se pojavio. Zna da je lik backside i on okreće svoju pažnju lika koji tek treba da uđe u kitchen. Ma nije nego. Za ovog lika ćete ili da kažete da uopšte ne čituje, ili ćete da kažete da je cheater. Niko neće od vas u komentarima reći ovaj lik možda čituje. Tako da dajte mi vaše mišljenje u komentarima o ovim cheaterima koje smo gledali danas i također pošaljite mi neke vaše momente da ste igrali protiv cheatera, pošaljite mi vaš demo, ja ću ga pogledati, napravit ću video, svi ćemo lepo se družimo, bit ćete na mom kanalu ako vam to išta za Boga znači, ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.